U Beogradskim opštinskim novinama je 1903. godine objavljen članak u kom je objašnjeno kako treba da bude popločana kaldrma u jednoj od najlepših beogradskih ulica koja svedoči o razvoju prestonice. Kosančićev venac danas izgleda baš kao što je napisano i čuva duh tog vremena. Zavod za zaštitu spomenika kulture grada Beograda, koji je radio nadzor sve vreme nad izvođenjem radova, je trudio se da svaki kamen uklopi bukvalno u onaj model kako je to bilo početkom 20. veka, kada je ovaj prostor i izgledao ovako. Radovi teku po planu, a tehnika kamen po kamen, kaže gradonačelnik Siniša Mali, razlog je što je za obnovu tog dela grada trebalo više vremena. Zato se mnogi pre nas nisu ni usudili da započnu sa projektom koji je pun nepoznanica i problema, objašnjava gradonačelnik, ali mi ga privodimo kraju. Većina fasada je rekonstruisana, a svi radovi biće završeni do kraja novembra, kada će istorijsko jezgro Beograda zasijati posebnim sjajem. Beograd će dobiti, mogu slobodno da kažem, jedan najlepši deo grada koji će i za goste Beograda i za Beograđane mnogo značiti. Ovde je izmenjena i zamenjena potpuna i vodovodna mreža i kanalizaciona i elektroinstalacije. I ono što nas čeka naredne godine je izgradnja jednog, da kažem, memorialnog centra malog ovde, gde će građani Beograda i naši gosti moći da se upoznaju sa istorijom biblioteke kao ovde nekad bila. I očekuje nas izgradnja gradske galerije koja će povezivati Kosančićev venac i Karađorđevu ulicu kroz lagume. Tako ćemo, dodaje gradonačelnik, uspeti da prvi put spojimo Kosančićev venac sa beogradskim rekama i iskoristimo prednosti promenade.